Ti sam mi da bi spavao s njom. Tebi je bitnije opka da bitnije da se vežeš nego ja. Ajde bre, pali. Ti si mi najbitnija, priznaj. Da, videla sam sad što sam ti najbitnija. Skloni se od mog kreveta, se udalji. Od večeras ne prilazi mom krevetu, niti mi se obraćaj. Skloni se. A? Skloni se. Da se veže? Skloni se. Ja smijem se vezivati. Skloni se, radi šta god želiš, veži se. Skloni se, onako si pokazao da si irljika. Skloni se od mene, ajde. Ne, skloni se od mene. Skloni se od mene, jesi teo šo, izvoli, dobio si kader, ajde, ja sad guš. Ja se vezam s prvim, pa nisam, ne mogu da se vezam bilo s kim, ni jer on... Majke, bre, baš čim da se vezam kad neću... Pa ga čupa, pa onda počela plače, pa mrš kurvo muška. Jao.